spava i spava. Znači on je trošio energiju i nametalo na njemu, a njemu to nije odgovaralo, on nije zaspao, on ima krčeve. I on je došao do mog kreveta i rekao da je spava i on je, probaj nešto. I ja sam, znači ja sam se punio pesom, da bude u kreveti, i sam ga našao spava, došao sam spavite, i sam, da, kako smo mi ušli. I ja uzem ono, debilo, i neplanirano, nos na nos, neplanirano. No, znači bio sam, došao mi do ovde, kad mi ona došla, ja sam se s tim nos na nos ispraznio. To sad tako priča. On je nikad, on je bilo trebalo vidjeti, on je, izvijek se, za sekundu, za sekundu, i hrče, hrče dete, beba. Žena kaže, nije istina. Ja bih, tako se djecu spavljuju te, vidiš to. I sada, kad se to priča taj događaj, kako se njega on spavao, ovi koji znaju odgovore na sve, kažu da ima splet nerava koji za to pita. Ja nisam mislio da imam tu energiju. Sljedeći put kad ga obraćava i ja sam opet ono pesničan. Tata, odnosno nos, tata ga nikad nije više spavao. Sad zašto sam ga tata, gde je, pa isti tu, opet je bio taj splet nerava tu. Isti splet nerva sam ja dotakao, pa ga nisam spavao. Svi ste imali nešto slično, ne mora dete. Ja sam imao, bilo ženo bolelo glavo, ja gledao utakmicu, ono, stavio, basti, tu ta treba da puca. Ja stavio ruku, pucu, ja skinuo ruku, ono šta sam mi uradio, šta sam mi uradio, prestalo da mu boli glava. No. To su ta pražnjenja. Ja ih tako vidim. Kada bi, znači, ono što ne možete fizički i željom, morate slati impuls. Daj mi sliči, slavite. Aha, već ima zajedno, znači. Slavite. U fizici se to zove pojačane oscilacije. Pojačane oscilacije, znači tamo impuls. Znači kad imate neku jaku želju, neku to prevazilazi i oni Japanci naređuju 12 cilja, ali 15 ne mogu. Znači, došlo se, moramo i tamo menjati tako. Primjer radi, ajde, menjamo tako, uzme recimo auto, ne možemo dići. Uzmemo dizelicu, podignemo je, sam puno malih, no, i sad ako ja šutnem onu dizelicu, znači, taj šutnem dizelicu, auto će da se pšššš, a to fizički ne mogu da uradi. To je taj princip, znači šaljem impuls, kao ljulješka. Impuls se vraća i ga dodaje, pa se ovo vraća. U praksi, recimo nekoj želji, ono što želim u životu, ako želite, posle mogu navesti neke primjere koje objašnjavam, recimo, automehaničar, sviđa mu se komšinica, on tamo radi, prođe komšinica, on je, on kao automehaničar, kaže, neki emociju ispusti, dao je signal. Ali on je zauzet i on dalje radi, a komšinica je nepnešljivi, 5%. Ali je dao impuls. Sad treba će čekati impuls natrag, ona vidiš kada se vrati nazad. Tako što Ivanović pisao znako i pored puta. Da primetite da je došao natrag impuls sa toga, natrag, ono što se postoje. Sad recimo da je majstor od Crnu Goru na more, pa gleda one suvenire, ja volim tato, ja volim mamu, ja volim ženu, ja volim komšinicu. Kad pročete ja volim komšinicu, njega malo toplo oko srca. Opet je poslušao jedan impuls. Ali treba stati. Znači, kad pošljete impuls, da sad navodim jedan izmišljen primer, a mogu posle praktične, trebate stati jer onda kvarite, onda vi namećete. Ako ja sada, znači, da je on, primjer, da je automehaničar, stalno mislio te komšinice. On je hteo da, znači, on time hteo da nametne ono što on želi, a
Komšinica ponovno da se on univerzumu se protivi. Uzrok, posljedica, on hoće da nametne sebe, a ona se protivi. E zato onda, znači, treba poslati impuls, može to biti kao što sam ja postao impuls, ali ona odmah se spava. Ali to bi rešio problem u tom momentu na taj način. Ali time će se sve biti brže i će se vraćati sve jače. Uvijek može da se zabrlja. Uvijek može da se zabrlja. Evo jedan primjer sam. Mačka. Mi smo izgubili jednu mačku. Za 10 dana. I to nas je sve pogodilo. I meni je bilo njega krivo, pošto je on našao tu mačku. I njega najviše pogodilo. Sve mi se pogodilo, nema tu jače. I ja sam poželio novu mačku, ali iz iskustva neću je tražiti. Ta mačka mora sama da dođe. To je iskustvo. Ne, da ne, ako bi ja tražio tu mačku, bih kvario. Namećen. Par dana je bilo. Zove ženina sestra, njena čerka, njegov godište, je našla mačku i nudi njemu. To je taj impuls. Da sam ja išao, jel ima mačke, ima razli, nema mačke. Ali sam znao, otkazao se to zbog nečega. I počeo sve da se vrti oko mačaka. A sad imamo 4 mačke. Išli smo godine prijateljice u Novom Sadu. I ona kaže, a ona zna za ga slučaj, kaže, Milane, ja sam se danas sledila. Pošto ja dan, sa suprugom dolazim danas kod njih, kaže, sad mi došla čerka, donela mačku sa ulici. I ona se kaže, u pravu si, kad to krene, sad imam 4 mačke. No, i evo vam jedan drugi primjer, jer mogu ja još. Ako sam napravio, recite. Jedan drugi primjer oko pojačanja oscilacije. Trebao sam da idem na jedan put, Karuko, Novi Sad, tako je kad krenem, ja obilazim moje stvari. I trebao sam da idem kod osobe A, kod osobe B, kod osobe C i sva, vidite, 3. I sve 3 posete su bile povezane da ja treba da uzim pare. Znači, i taj put je definisan da ja uzim put pare. Mi je tako bio planiran, pardon, bio je planiran, bude put uzimanje pare. Idem u tu prodavnicu i vidim, novčanik, neko dete izgubilo pare pre škole, mene to pogodi, pogodilo me, impuls, znači posao sam emociju, toliko sam bio pogođen. E, sad sam ja definisao, time sam definisao taj put. To će biti put izgubljenja para. Došao sam u kancelariju, zvoni telefon, osoba A, koja je trebala da mi da pare. Sve osobe su trebali da mi daje pare. Kaže da me pare čekaju, ali da ima problem da mu treba 50 eura od tih pare, jer nema pare. Ja odbijam to. I kaže mož, ispustim slušalicu. Kad spustim slušalicu, opet, sad ja pričam unazad, mene toga uhvati što sam zbog 50 eura rođaku rekao ne. Nazovem ga, vidite, Petica, predomislim se. Kaže, uzim 50 eura. Važi, važi. Ljudi, ovo lično živo je istina. Kako spustim slušalicu? Odmah zvon, osoba. Kaže, njemu sam trebao dati robu, a da mi da pare za prošlo tu. Kaže, nema sad para, može i ova roba, a pozdrav kod 2 puta.
Kažem, ne može. Ne može. Znači kako se ja ne mogu sad? Ne može. Ispustim slušalicu. I onda shvatim da sam video obrazac. Povezan, to ono isto, povezan srce, ču. Osoba je bila negativna i dan danas je negativna, pa nisam se predomislio da mu kažem može. Da sam uradio, onda bi osoba garant, ja garant osoba C, bi isto bilo. I kad sam shvatio da vidim obrazac, bio sam ubeđen da osoba C mora imati problema u sat vremena, 15 minuta projektovnih problema s parama. Ja zovem osobu C i pitam da li, ima me pare, čekaju te. I sad, dobro, sad mi je drago što me čekaju pare, a mi s druge strane nije drago što mi se teorija ne poklopi. Čekaj, kako ne imaš problema s parama? Mora da imaš problema s parama. I ona kaže, pre 15 minuta sam bila na pušti i nisu imali 5000 lira. Trebalo pa da ima 5000. Pošta mi, pazite, pošta mi imala 5000 da. I onda ja sad, tako može da imaš problema s parama. A sad ima i... Ali da napravimo neki mali rezime. Ako hoćete onu realnost, želite, imate onaj dugotren da trošite energiju i da se tvrdoglavi ko jarac. Mislim, horoskop. To, to, to pa šta košta, košta. Imate tu varijantu. Imate varijantu impulsa. Ali šta, impulsi nije isto ako ja rekao sam ovo. Mi samo fizika žele ovako i tako razgovaram. Vi se možete emotivno napuniti. I izvrši pražnje. I to ne... I pazite ona dvoumljenja. Ne možete dvoumljenja. Vi možete da glumite sa dvoumljenja. Vi stvarno možete, morate doći u stanju dvoumljenja. Kad ste u stanju dvoumljenja, onda vi možete manipulisati. A ne da kažu, sad ću se ja kao dvoumljiti pa ću doći u to stanje. Neće, neće raditi. Znači, teorija impulsa, znači, uputite želju, ne čačkajte dalje, trudite se da ne mislite na to, čekajte signal mati. I da se, ako je slab problem, relativno problem, desit će se ako ne čekate signal da pojačate. A treće je sa početka, kad vi mislite suprotno. Mi u poslu znamo, kad je neki problem ne možemo da rešimo, zlatno pravilo je ostavite ga sa strane da se sam reši. To svi radimo, instinktivno, ne zamorili ste se. I najčešće to se na neki način samo reši. Ako možete, daj se mi pusti opet da ne snimak, sad po svoje priče ponovo analiziramo. Znači, trenutak, kraj utakmice. To su svi. Ne znam, znači prošlo je već u novo vreme, nije bilo dodatnog vremena, volja sudije kače, znači svake sekunde sudija mogao da odsvira kraj. Mi smo, bilo je nerešeno, to nam nije odgovaralo, nije bitno. Igra nacionalni tim, veliki naboj, na stadion je veliki naboj, pored televizora koji prati, koga to, nije bitno, evo ovaj, lep primjer. Znači, postoji veliki naboj. Ovdje je Mladen Delić, Mladen je dirigent, sa svojim komentarima. Ajmo, pusti pa, da kažem. 3 minuta, 46 sekunde. Slobodni udarac. Vardarević. Ja se izvinjam, dama. Kaže ono što ne želimo, suprotno od ono što želimo, možemo primiti gol. Ali nas želje je da ne primimo gol. On je rekao suprotno.
I ti me izazvao, igrao se sa vragom. Ja mislim, ja sam počeo da znam koliko u klubu, broj situacije kad se radi jedan gol. To je jedan. Ajde, pusti. To je jedan. Znači, dao je impuls, dešava se skala. Jedan. Ovo je on to zvao. Sad, to je dva. Ja vam garantujem da je bilo šanse za treći dobri. Ja to bih sad, bilo je treće ona. Znači, trebalo je tri da se desi. Hajde sad. Nema više vremena za bilo stare. I ovdje vam sve jasno. Kaže suprotno od onog što želimo. Gotovo je. Ne. Hajde. Dobro, nema te. Znate što. Da li smo je popor. Što je, stvarno, to se vrti. Ima da je u Švedskoj vezi, to je bilo, ima puno, i karasi, i levo, desno. Da li ste shvatili moj, šta sam time htio da kažem? E sad, da se vratim, Branko, da pričam ono za dva meseca, dve godine ili da čutim. Pa ispričaj malo to što može. Molim? Malo ljudi, ali još posle. Pa dobro, pa ne, pa znam. Ja se završio. Može ti nemoj posleći pitanje, bit će provjeda. Ispričaj, malo ljudi, ali posle si mi se to ispričao. Evo, dobro, hajde. Dobri si. Ovo je malo... To je oko neslaganja zajedničke prošlosti. Ili sadašnjosti. Ja sam sreo, pre 5 godina sam sreo kolegu iz 80. godina, s kim sam radio radno kolegu, ispred moje kuće, pričali smo neki pola sata i za tih pola sata sam saznao da imao rak debelog creva i da imao rak pluća, da je izlečen. I posle dva meseca pričam to jednoj osobi, ta osoba mi kaže, to nisi mogao da ga vidiš, ali on imao pre dve godine. I onda je to meni jako pozdravilo. Znate, kao što bi svako pozdravilo. I sada, kako sad to objašnjavam, ali tako, baš to, zbog tih realnosti, postoji varijanta da taj čovjek umro i postoji varijanta da on ima. Ali pošto ja ne znam da vam umro, meni je bilo normalno da ga sretim. Sad kad znam, kad ću da uvukli realnost da je on umro, sad mi nije normalno da ga sretim. To je jedan drastičan primjer, kako ga ja doživljavam, kako mogu da nam se ne slažu prošlost ili sadašnjost. Dobro, ja sam u biti završio. Znao sam, ti si jedino nadam. Evo ga, kada je ovo sve nekako što se tiče tih teorija, nisam fizičar, sam tako lajk koji se jako interesuje. Ali mi interesuje to neslaganje tih prošlosti. Ako su dve osobe gledene u prošlosti, sad ja ne mogu da biram koja je ova prošlost meni desila. Meni je ta stvarnost stvarna koju ja pričam, a ta druga osoba... Koju pamtite. Da, koju pamtite. Da. A, znači... Ej, da, to je zanimalo, to neslaganje, ali kada su dve osobe prisutne, znači nije neko ko nije tu, znači dve osobe fizički su bile prisutne. Učestvovale su u tom događaju. Ovako, znači, moram... Kada ja nešto radim, ne zastajem ni momenat. Ne pričam o sebi. Primjer. Ne zastajem ni momenat. Kao bi kad duvate, sila Boga ne moli. Ništa na vas ne utiče. I pozite biciklu i vidjeti. Ne, e sad, ali kad zastanete, kad se dvoumite, vi ste za kratko vreme, uvijekni deo vremena, u dve realnosti. I izaberete jednu. Sad ja i mislim, evo ja ćemo večeras negdje ići.
Vi ćete biti u stanju dvoumljenja, a ja, igrom slučaja, neću biti u stanju dvoumljenja, zbog takve radnje. I vi ćete se dvoumiti, zbog nečega, nevezano za mene ili ne, a sam ja bio pored vas. I vi ćete delom pamtiti jednu varijantu, delom drugu, ali ćete više pamtiti ono koji sad pamtite. Hajde, recimo ono, ne znam gdje mi je taj slavim, ne, nije ovdje slavim. Drvo, aj zamislite drvo, i drvo je naš život. I kao što mi vidimo celo drvo, neko iz više pozicije gledanja vidi moj život kao neko drvo. Sva ona račvanja, da li ću ići u školu, neću ići u školu, da li ću ovo ženiti, neću, da li ću ići u privatnike, neću. I do najsadnije, da li ću ove čarape, neću ove čarape. A takve su grane, one velike su velike, normalno. I sad pustite, i ono na kraju drveta, to je na moja sadašnjost, oni završetci, a sve ono moje prošlo, više prošlosti. I sada se meni ne sviđa odluka ova koju sam sad doneo, hoću da skočim na susjednu granu, prvu susjednu granu, relativno bezbolno to raditi. Ali odavde skočiti ovo, razbiću se dole i poludit ću. Sad mislim da se probudim, kaže, neka tamo koju ja ne znam, a ja nju oženio. I ne znam ko je. To je već. E sad, vi se, sad vi pustite majmuna se pokrije na brdu. Ili neko životinje, ili se vi prijavljate. I kad se titite, kad se račva, vi čak možete jedno vreme, na onom račvanju, da se penjete, da se držite jednu i drugu granu do jednog momenta. Posle morate zbog račvanja da opustite jednu i da zaberete granu. Ali vi pamtite onaj period kad ste koristili obe dve. Ja, koji sam bio pored vas i nisam imao to račanje, ja pamtim samo ono koju vi sad pamtite. I sad vi meni govorite onaj moment, onaj, da li je tražio, da mi traži 100 eura, ne traži 100 eura. I onda se, nam se ne slaže u prošlost. Zato ja kažu, ne, ne, nije bilo tako. Vi čak možete da skrenete, a to što sam ja ono, i da se, i to, ne mi, mi to i radimo to, nego ne primećujemo, nismo, i vraćate se ponovo na istu, i u tom se, tu dolazi do slavi, gdje je tri osobe, više osobe, još gore. I to... Sve realnosti su tu sve, ja, prošlo je dinosaur, Tito mi je, nije izgubio rat, gledali se, nije to, nisam ja, sve, sve, evo gledajte jedan, primjer, gdje je meni bilo jako mešanje realnosti. Kad sam ja bilo, možda nije zgodno, kad sam bio mali, u nižim razredima, došla nam je vest da nam je teča poginuo od groma na njivi. I imam jednog brata od strica koji je sličnog karaktera kao ja. S njim se jako blizak i sad pošto je poginuo teča, doneli ga s njive, nažalost, mrtvo. U kući sad treba da idu, moj roditelj i strici idu na bedenje. I u ono vreme, ovi stari znaju, skupe nas decu u jednu kuću. Budite dobri, nema ko da vas čuva. Ja i taj brat, nesvesno, smo pravili takve šale, da su ovima svima drugo išle suze na oči. I da su nas svi kritikuli, sramo za drugo. Vas dvojica, ništa normalno. Naše sestre tamo plaću, ovi tu žal. Da sam, ja sam pričam za sebe, pamtim svoje, sebe. Ja sam sebe nisam prepoznao. Nisam prepoznao zašto ja nisam mogao da se smirim, licevi su mi ovako izlazili. Nisam, ja molio sam sebe, stani. Dođu roditelji i kaže, teča živi. Tad sam li znao nešto mi vrede. Ljudi, nisam ništa izlako. Ja sam tad shvatio nešto ovdje. Znamo, sjetio sam se mog stanja koje me je zbunjivalo. Jako sam bio mali, mene je zbunjivalo to stanje da ja ne mogu da se smirim, da moram da pravim smeh. Znamete?
Lako mi je pravi smeh, tamo se sklon. Ali ima pacijentek, kada treba se ozbiljiti. To je po meni najvratan bilo skretanje. Nesvesno. E sad, znači, pa došlo je, jeste, moguće da, da je ono, razumete, ali informacija da je on bio živ na njimi. Sad, koji smo kasnije, znači udario, grujom je navod udario 15 metara, malo ga boli rame, malo mu se divi kosa, ali je živ. Ali nismo dobili informaciju, dobro, selo je to, sve je moguće, ne tvrdim ja ništa, ali mi je ono stanje ostalo, evo, što sam mator, ja normalno da stavim, ostalo u sećanju, i dan danas mi je ostalo to stanje u sećanju, ima ih puno, ne ja, svih imate, niste obraćali pažnju. Dalje? Ti se stine? Branko, ću ti da preuzmeš. Ja to mislim da poveće kuće. Ne, ne, mislim da zatvoriš priču. Nisam planirao. Nismo se ništa dogovarali, ali... Ja se stavio dvije, ako nisam predstavio na neki način imena, ali s jednom malom rečenicom, još sam dodao, ja volim to da kažem, da je to redak čovjek iz ovih prostora koji je u prilici da radi ono što hoće, da ga drugi plaćaju, da radi što mu god padne na pamet. Ovaj, to vam kaže, nije to tako, verovatno da i nije tako, ali da vam kažem, ovaj, to što on radi je neverovatno, a ova saznanja koja je povezana sa filozofijom, koja nije danas baš onako uspio praktično da prikaže, ali verujte mi, toliko nosi to u sebi da je to nešto neverovatno. Našto oko toga te nula jedinice odlučivanja, a posebno duhovnost koju mi spomenuo, koja je minus jedan, koja čini ceo životni proces od minus jedan, nula i jedan, a o to minus jedan ima bi cijelo jedno predavanje da ispriča. Ja ću se sada malo samo našaliti na njegov račun, ali moram, pošto je ovaj, čudo čoveka, sa tom njegovom paralelnom realnošću. Mi muškarci, kada volimo da pričamo o vojsci, kad god se nađemo mi muški, znači da pričamo kako je bilo vojsci, to svi znamo da pričamo. I sada dva čovjeka, i mi sad kada normalno skredimo i pijemo normalno, i onda mi, ovaj, kako, ovaj, sad, i sad dva pijena čovjeka pričaju, i sad dva jedan stalno priča kako mu je bilo u vojsci. A ovaj drugi je stalno to slušao i toliko je ovaj pričao da je ovaj počeo da doživljava da je on bio u vojsci. I sad posle jedno 50 takvih pričanja, sad ovaj drugi priča njemu kako se događaju njegov, i on kaže, stvarno, sve je isto, kaže, samo ne znam gde si ti, ne mogu tebe da vidim tamo, znači. Tako da su se oni uspeli da realnosti sastave, ali u dva različita bića ovaj, koja se dešavaju. Inače, još bih morao samo jednu reći stvar, vezano je za Milana. Milan je inače između ostalih stvari, pazite, njegova radionica, ne znam da li je neko bio tamo od vas ovde koji su, njegova radionica ima 1000 aparata, znači nema 3 aparata, nego 1000 aparata, dnevnih instrumenata. Molim? 10.000, vidim. Ajde, izvanjavam se. Znači, tih mera, skala, motora, tih čuda koje radi, i između ostalog ima jednu komoru koja se bavi skupljanjem plavih čestica. Šta su plave čestice? Plave čestice su, sad samo da spomenem, to je jako sad i meni interesantno, zašto list, zeleni list, zašto uopšte list zelen i zašto list u jesen postaje žut? Zato što se zelena boja sastavlja od žute i plave. Žuta je boja sunca, a plava je boja životne energije, koja je nebo plavo. E sad, spoj ta dva čini život biljke, biljka kada umire, onda plava energija se odvaja na nebo i žuti list ostane, razumeš, kada plava kad se odvoji, onda zelena se gubi i ostane samo žuti list. E sada, tu plavu energiju on skuplja. I kad god sede neko u tu plavu, u tu komoru, ima posebno doživljaj i posebno osjećanje, stvarno može da se izleči, može da se smiri, može svašta. Ali najinteresantnije je da on u tom prostoru čuva rakiju, a ta rakija je tako dobra, vi nemate pojma. Izvinjavam se što sam bio malo slobodan, nemojte se zameriti ako nešto niste uspeli razumjeti, jer on to toliko dobro osjeća da bi on to hteo da iskaže, ali nažalost, reči ne mogu da iskažu sve naše misli, naše osjećanje koje nosimo u sebi. Ne samo on, nego svi mi. Jako je teško iskazati svoje osjećanje koje nosimo u sebi. Ali je sigurno da vas on jako voli ovo sve što radi i mi njega svi volimo. Tako da, eto, ja bih se završio i hvala vam što ste bili, jeste u malom broju, ali
znate kako, mali broj je mnogo kvalitetniji nego kad je puno, pa se svi nešto blemu. A vi ste bili svi koncentrisani, mislili ste, pa će to proširiti po Somboru, pa ćete znati, eto, da ima i takvih ljudi kao što ima. To je moj drugi brat. Hvala vam, hvala vam puno što ste jednom bili. Eto, to je. Hvala vam.